Dijana Vujinović je dobila tretman u Oksibarik centru 018 i pozvaće vas Dijana, zakazat će vam termin i možete da probate. Pa vidite kako stojite, ako vam se dopada, nastavit ćete. Proba. Inače, zaista čudesna i svetski hit i mogu da kažem da su to hiperbarične komore poslednje generacije. E sad u jednoj vrlo aktuelnoj temi. Već znate, ako pratite naš program, da svih ovih meseci COVID-a nesebično pružamo podršku ugostiteljskim radnicima. Ti restorani, ti kafići, ti objekti u Nišu više su od ugostiteljstva. Puno nama znače. Pa pričao sam juče koliko meni znači, koliko zapravo svima nama znači da izađemo u šetnju, da popijemo kafu. Ne zbog toga što smo željni te kafe negde u bašti nekog restorana, nego što je to niški ritual, što je to neško pravo mesto da se sretamo sa prijateljima, porazgovaramo. Pa iskreno rečeno, i niški restorani u odnosu na restoran u prestonici i drugim krajevima Srbije jesu značajno jeftiniji. I nekako to je deo života, deo niškog meraka, prepoznatljiva stvar u ovom našem gradu. Težak položaj za ugostitelje, izuzetno težak, kažu uslužna delatnost, uslužni sektor prolazi kroz najtežu fazu. Pričali smo već o tome, želimo iz prve ruke da podelimo, ajde kažemo i radost što bašte ponovo rade u Nišu i što možemo ponovo se sastavimo sa prijateljima, ali da čujemo koja je to muka ugostiteljskih radnika. Ovu damu u studiju ja poznam čitav život, mogu da kažem, čitav život se znamo i to je privilegija Nišlije što, jesu tako, međusobno se znamo. Marta, krenuli smo u onom biseru kao mlečni restoran, a danas, Marta, imamo jedan onako meraklijski objekat u ulici Kosta Stamenkovića, mi ga zovemo biser, to je biser 1, pa onda imamo etno kuću biser, to su teniski tereni, i imamo biser u parku Svetog Save, to je biser 3, i od bisera sakrana uvek raspoložena da popriča sa svojim gostima. I to čitav život radi Marta. Je to karakteristika pravih niških ugostitelja? Marta, dobro nam došlo u studiju. Drago mi je da ste ovdje. Drago mi je, drago. Je li to običaj niških ugostitelja, kao vi? Uvek sa svim gostima da pričate, sa mušterijama, porazgovarate. Nas dvoje bistrimo politiku i uvek ćaskamo onako kad se vidimo. Smerak, što se kaže. Pa to je neka i navika, u stvari takav je običaj svih ugostitelja koji duže vremena rade, koji poznaju ovaj grad, ljude ovog grada, tu se, da se popriča sa njima. To je deo tog posla, deo tog kafanskog života, da se upoznate sa ljudima, da popričate. Nekada im nešto pomognete, nekada im makar savjetom nekim, ali u svakom slučaju je deo našeg kafanskog života, u stvari, taj ta priča sa gostima, upoznavanje njima je verovatno i draže kad ih vlasnik ili neko ko je tu uvaži, ispoštuje, popriča sa njima i tako. Karakteristika niških ugostitelja, ne znam da li je svih, ali ja znam desetak, 15 koji takođe to rade u svojim objektima, boravi, pričaju sa mušterijama i verujte, Marta, meni uvek merak da vas vidim, da vas pozdravim. I uvek vas ima, i svuda vas ima, neverovatno. To znači od jutra do mraka angažovani na poslu. Radovao sam se pre par dana, zaista to nama Nišlijama puno znači, ne idem tako često, ali volim na 2-3 dana da popijem kafu. Marta zna da njenu baštu jako volim, zbog mnogo čega. Tu je na prolazu, pa vidim ljude. Koliko je vama nedostajalo ovo vreme za nama? Pa mnogo. U svakom slučaju mnogo je nedostajalo. U bilo kom smislu. Da li u smislu samog tog kafanskog života, rada, kontakta i u drugom delu, u smislu same egzistencije u tom poslu. Dolazimo do ključne stvari, egzistencije. Egzistencije u tom poslu. Jer restorani, kafane, kafići već godinu i nešto mnogo otežano rade, suočeni sa svim problemima, jeste da država ulaže napore da pomogne. Mislim da je to nedovoljno u ovom trenutku, pogotovo što su se ugostitelji trudili da zadrže svoje radnike. Velika većina nas je zadržala sve svoje radnike da ih ne ostavi bez posla. Međutim, situacija je izuzetno teška. Ja ću vas da pitam. Vi ste jedan od najvećih niških ugostitelja. Već smo rekli, to je etno kuća. Dovoljno da kažemo teniski tereni, znamo koja je to površina, biser koji ima dve velike sale, takođe Park Svetog Save, dakle, jedan od najvećih niških ugostitelja. Koliko ste radnika
upošljavali koliko danas radi? Pa ja upošljavala sam oko 30 radnika. 30 radnika, preduzeće. Da, da. Međutim, ja nisam, trudila sam se da nijednog radnika ne ostavim bez posla, da svi ostane da zadrže svoje radna mesta, jer je ovako meni padalo na pamet, ako ih ja ostavim bez posla, ostavit ću njihove porodice, njihovu decu bez egzistencije. Trudili smo se, međutim, situacija je izuzetno teška. Izuzetno. Izuzetno teška. Suočeni smo sa velikim problemima u poslovanju. Mislim da je pomoć države dobro došla, ali je nedovoljna da ova cela grana opstane da živi. Mislim da nešto mora da se tu mnogo toga uradi, da se nama pomogne. Mada i grad, vidim i gradonačelnica. Evo, da čujemo gradonačelnicu. Polaže... Ona je juče pričala o položaju ugostitelja, pa da čujemo njenu izjavu, pa ćemo prokomentarišemo. I zaista želimo na ovaj način da ukažemo i da pozovemo državu da ovom sektoru i te kako je potrebna dodatna pomoć, da bi preživio, da bi ti ljudi koji su uposleni mogli da nastave da rade, da ne do Bog da dođe do gašenja niških kafana, a gospođa Marta i u Udruženju ugostiteljskih i turističkih poslanika grada Niša, tako da kada pričamo o ugostiteljstvu, mislimo na čitavu granu i na sve ugostitelje u gradu. Da čujemo našu gradonačelnicu, pa se vraćamo. Što se tiče ugostitelja, dakle, razgovarali smo i postigli određene dogovore. Mi ćemo već, s obzirom na to da smo sada u onim periodima, u onom periodu kada zakupci naših lokala, ne samo ugostitelji, već svi zakupci plaćaju 50% od kirije, da razmotrimo da kada istekne to od 1. maja, da ta kirija samo za ugostitelje bude 30%, dakle da se umanje za 30%. Stopirali smo da ne plate i da ne plaćaju trenutno firmarinu, isticanje firmarine zato što teško rade. Istovremeno ćemo razmatrati još neke pogodnosti, poskupljenje komunalnih usluga i konkretno vode. Ne samo ugostitelje, nego što pravna lica neće obuhvatiti, dakle i to je jedan vid podrške. I ono što je takođe najvažnije, da se odlaže plaćanje zakupa, odnosno zauzeća javne površine za njihove zimske i letnje bašte do 1. novembra, posle 1. novembra ćemo dalje dogovarati. Dakle, važno je da su ti ljudi zadovoljni, da su izrazili zahvalnost što grad misli na njih, to je jedini način da im grad pomogne. Dakle, grad nema živih para što bismo mi mogli sada njima da dajemo, to je dala država kroz minimalac, kroz nekoliko minimalaca za njihove zaposlene, a mi ćemo na ovaj način da im pomažemo. E da, čuli smo, ajmo da krenemo prvo od onog što je, ajde kažem, odlična vest, to su letnje bašte do novembra meseca, da se ne plaća zakup za te bašte za uzeće gradskog prostora. To je značajna pomoć. Da, vrlo značajna pomoć i ovako mi se zahvaljujemo gradonačelnici što ulaže napore i što ima razumevanja da reši neke probleme koje se tiču lokalne samouprave. Međutim, ovo su problemi i koji se tiču i države na državnom nivou. Svako ko je zadržao veliki broj radnika ima veliki problem sa plaćanjem doprinosa za zapošljene. Jeste da je država dala pomoć u smislu u pola minimalcu, u iznosu pola minimalca. Međutim, iznos koji je poslodavac dužan da plati vezano za same doprinose za radnike je mnogo veći od iznosa tog minimalca. I tu je veliki problem. Nastao je kod mnogih ugostitelja problem da nisu u mogućnosti, jer u periodu najduža grana koja je najduže bila bez posla, koja nije radila je bilo ugostiteljstvo. Znači, bez obzira što je sad u jednom periodu bilo omogućeno da mogu restorani, bašte i kafići da rade u baštama, loše vreme je bilo, a svo vreme je bilo pola radnog vremena se radilo, skraćeno radno vreme, vikendi se nisu radili. Kad se u toku meseca sve to nekako preračuna, možda nije 40% radnog vremena bilo zastupljeno. Tako da je to u stvari veliki problem, jer se tu naprave veliki minusi u poslovanju koji ne mogu. Mi što duže vremena radimo, trudimo se da iz postojećih rezervi nešto uradimo. Međutim, sve to nedovoljno, sa velikim brojem radnika ulazi se u veliki problem. Ako hoćemo da se radnici zadrže, da se ta radna mesta sačuvaju, država mora da razmišlja o tome kako
kako sada u ovom trenutku da se pomogne ugostiteljima. U Nišu se pokušava preko udruženja lepim razgovorom. Mi nećemo da pravimo nikakve štrajkove, bunte. Razumemo i državu, razumemo i grad da je u problemima. Ali mi molimo da se i mi malo razumemo, jer godinama neko radi, godinama neko pokušava da svojim radom doprinese i zapošljavanju velikog broja radnika i tom kafanskom životu i da razvije turizam u gradu. Naše su restorani i kafane prepoznatljive u čitavoj Evropi, u čitavoj Srbiji. I iz tih razloga je pomoć države u odnosu na nas morala da bude malo veća, s obzirom i da se malo razlikujemo od ostalih, jer su ista pomoć je išla i za pekare, trgovine i mnoge druge delatnosti. To je različite nebo i zemlja. Da. Trgovine su napredovali, trgovinama su kupovali. Radili, a u ugostiteljstvu, još jedna stvar, Marta, malo pre kada je 40%. Mislim da i nije 40%, nije ni manje. 40, zašto? Možda i manje. Mi smo imali bašte, mi smo imali kafane zatvorene. Zatvorene nije kafane. Moglo da se uđe. Da, svakako. I znam mnoge bašte koje imaju dva stola u bašti, dva stola, tri, male one. A unutra fokusirani su na zatvoren prostor. Da. Druga stvar, što kažete, skraćeno radno vreme, ne radi se vikend, pa još ako krene kiša. Da, a svo vreme, vi znate onda, da je svo ovo vreme, u stvari, za svo ovo vreme padala kiša. I vrlo je teško. I onaj dan je prekjuče pada kiša. I vrlo je teško bilo da se, u stvari, i radi. Svo vreme, u stvari, nije se ni radilo, bukvalno. Jeste da je bilo mogućno da se radi. E, sad ćemo ali da kažemo, da, tu je razlika i to ste dobro primetili. Dakle, mora da se nađe prava mera. Ok, lepo je što solidarno sveopšta postoji, ali trebalo bi neko radno telo da oceni koje su to kategorije i koje su to delatnosti koje su ugroženije više, koje manje. Trgovine, ok, pomoći i trgovinama, ali ugostiteljstvo je najugroženije. Nam u Nišu je jako stalo, i zbog turizma, što kažete, tog prepoznatljivog imidža, ne u srpskim, u balkanskim okvirima da sačuvamo. Još jedna stvar. Vratit ćemo se na tu pomoć, komentarišemo lokale u zakupu grada, 30% umanjenje, šta vi lokali mislite o tome? Lokali u zakupu grada, mislim, ovako, opšte je mišljenje svih zakupaca lokala na nivou celog grada, ne samo ugostiteljstva, da je zakup malo veći u odnosu na iznos zakupa u ostalim gradovima. Sad u ovom trenutku mislim da je pomoć bila dobra gradonačelnice i njena želja da se ovaj zakup u jednom periodu za ugostitelje umanji 50%. To je neka realna cena koja bi trebala možda i nadalje da se nastavi, jer s obzirom da se bukvalno ne radi i da je kapacitet u stvari i manji od 50% i da se nekako izniveliše cena sa ostalim gradovima u Srbiji, jer nema razloga da Niš bude skuplji u zakup od ostalih gradova u Srbiji. Da, sasvim logično. Evo, u jednom trenutku, da li imamo nekoga na vezi? Nisam siguran, ne. Još imamo o čemu da razgovaramo. U jednom trenutku, u početku pandemije, zatvarale su radnje i postojali su čak i zahtevi pojedinih ugostitelja kada se nije znalo da li je to kuga, da li je to variola vera, šta je COVID. I dobro smo odreagovali dok se nije skontalo o čemu se radi. Bilo je ono vanrednog stanja, praznih ulica, sve to. Međutim, sada postoji i naglašena želja žitelja Niša za popuštanjem tih mera. Dakle, građani su se jednostavno uželili druženje i svega ono što je bio neki gradski život, neko više, neko češće, ali jednostavno to je slika Niša prepoznatija sa kojom mi, kad znamo za sebe, živimo. Nedostajalo nam je to. Tako, da li vas iznenade pozitivne reakcije Nišlija na otvaranje i to? Svakako. Nišlije su srećni što su ponovo počele bašte da rade. Tu se sreću ljudi. To je sad nevjerovatno. To je neka draž Niša. To je nešto što je živelo godinama u Nišu. Drugo, ugostitelji su se trudili da unaprede taj rad ugostiteljstva. Mnogo toga je od strane vlasnika i od strane dato da se ugostiteljstvo usavrši, ide napred. I mi sad ovim što ne radimo, što nismo radili, tu smo negde zastali. Pitamo se da li možemo dalje, kako možemo, ali mi u svakom slučaju bez pomoći grada i bez pomoći Republike sigurno ne možemo dalje.
Šta kažu vaše kolege? Vi ste tu u stalnom kontaktu. Pa sigurno, svi smo u istom... I vlasnici većih objekata i ovih manjih. Ko je u najgoroj situaciji? Pa svi smo u istoj situaciji. Svi smo, bukvalno smo svi u istoj situaciji. Svako sa svoje strane je u vrlo teškoj situaciji. A pogotovo većina nas je, jer se mi saživimo sa tim ljudima koje zapošljavamo. Oni postanu deo tog objekta, postanu porodice. I nama je bilo mnogo teško da ih otpustimo, ostavimo bez posla, ostavimo njihove porodice bez posla. Ja u razmišljenju, kad su mi svi govorili, imaš veliki broj radnika, otpusti ih. Ja sam pomislila kako da otpustim, šta će taj čovek da jede, nema sigurnost, nema njegova porodica sigurnost. I mi smo došli u situaciji da se mi sada nalazimo u problemu, jer sa ovakvim poslovanjem koje je bilo u zadnjih godinu i nešto dana, mi nismo u stanju da servisiramo sve naše obaveze, sigurno. I tražimo razumevanje da nam se bar izađe u susret. Ako ništa drugo, da se ne utužujemo, da nam ne... Ima li toga, Marta, utuživanja? Pa počelo je malo. Počela. Morat će država da ima razumevanje, bar da da neki grejs period na to. Da se ne blokiraju računi, da se ne utužuje, da... Jer svi znamo ugostiteljstvo kako je živelo. Da. Valjda imate još nešto u vidu kada reč pre svega o niškom ugostiteljstvu, Marta. Hvala Bogu, putujemo, imamo predstavu da imamo. Niške cene su... Mnogo niže o Beogradu, ne možda poredimo, ali u Novi Sad i drugih gradova niške cene su zaista vrlo pristojne. Pa mi ovako... Najniže u Srbiji gotovo. Pa jesu, niške cene su najniže u Srbiji, ali mi u stvari sagledamo i situaciju platnu moć našeg stanovništva, jer mi živimo sa tim ljudima. Mi znamo koliko oni primaju, kakvi su njihovi prihodi i mi na osnovu toga napravimo neku cenu da je nama isplativo da malo radimo, ali da ne zaradimo baš mnogo, mislim, da onako zaradimo pristojno za jedan pristojan život. Da, ali... Meni je drago, to sam čuo i od vas, a čuo sam i od ovih, gdje jedna od načina neće biti poskupljenje usluga. Neće biti sigurno poskupljenje. Neće biti poskupljenje, jer nama je stalo da se nama gosti vrate, da mi ponovo počnemo da radimo, da sa njima ponovo počnemo da živimo, da žive niške kafane. Da, bilo je u jednom trenutku ideja, ne znam, moj drug Marijanović, Marija, drago Marija, radio je catering i to, ali i on kaže, ma nema ništa bez kafanskog života. Sve će to da radi. Znam, još neki kafan, ne znam da ste vi radili taj catering. Da, i mi radimo catering. Ali to je... To je i skupo. Ja gledam cene kakve su. Vi potrošite 300-400 dinara da vam dava tu adresu. Gorivo košta, maltretiranje, rad. A i druga stvar. Nemoš catering i kafanska života. To je bila kao neka nužna, nešto što je moralo u tom trenutku da se uradi, da bi se ljudi koji su ostali da rade zaposlili da nešto imaju da rade. Na kraju i njima je stalo da bilo šta rade, samo da ne ostanu bez posla. Da. Jao, kako vi vidite budućnost, Marta? Tu ste se nišljeni. Ja, ono čega se najviše plašim, a želim da čujem vaš komentar, je to da ne dođe do zatvaranja niških restorana. Pa velika je opasnost u gradu da dođe do zatvaranja objekta. Velika je opasnost, jer je situacija došla da ljudi u mom razgovoru sa ostalim kolegama iz ove grane, svi su skeptični šta će da uradi, šta će da se desi jedino ako nam država pomogne. I ja ovom prilikom u ime svih nas, u stvari, ugostitelja, molim državu i grad i gradonačelnicu koja je pokazuje razumevanje i hvala joj. U ime svih se zahvaljujem gradonačelnici koja je primila dve grupe ugostitelja da priča o našim problemima, pored svojih koje je ona... ima u ovom trenutku, da priča sa nama i da izađe u susret, ali u svakom slučaju to treba da se nastavi i da nam se i nadalje na neki način pomogne, makar ako ne nekom podrškom, velikom materijalnom, bar da nam se ne blokiraju računi, ne utužujemo, ne rade to što bi nama u stvari blokiralo da nećemo moći da nastavimo da radimo. Da, niško ugostiteljstvo onako puno i snazi kako je bilo pre godinu dana, vuklo i druge delatnosti za sobom. Pa je vuklo i poslastičarsku, jel da, delatnost. Sigurno, sve. Pa onda nabavka pića. Mesa, pića, muzičari. I muzičari su ostali bez posla. To je neverovato. Muzičari su činili
davali dušu toj bilo kojoj kafani. Postala je prosto jedna navika da u kafanu, ne možete da uđete u kafanu, ali vam je vrlo nelagodno ako ne čujete muziku. Muzika je postala deo kafana i deo tog kafanskog života. I to u svakom slučaju treba da se vrati i mi očekujemo da će to da se vrati. Da ne očekujemo, sigurno ne bismo toliko napora ulagali da se to u stvari, da to ostane da živi. Jer je šteta, grad je prepoznatljiv. Ja ponovo kažem, Niš je prepoznatljiv po lepim kafanama. Ja mislim da nijedan grad u Srbiji nema toliko lepih kafana, kafana koje imaju dušu. Gde vi možete... Takva različitost. Ja zaista, i moram da kažem kao čovjek koji čitavog života zna te ljude, da su niški ugostitelji jako posebni. Da ste vi dobri ljudi. Ja od Čika Kokana preko Marte, Mileta, Dragana, neka mi ne zamere se, ja znam... To su zaista vrlo posebni, dobri ljudi, predani svom poslu. Ljudi koji žive taj merak i kojima je stalo do ovog grada, do prepoznatljivog imidža grada. Mislim, zaista, neverovatna, neka mi ne zamere svi oni koje znam i koji su tu trebali mnogo vremena, pobrojimo se. Zaista ste vrlo posebni. Esnaf kakvog nema u Srbiji. Ja se iskreno nadam da ćete sačuvati to blago. Pa i ja se nadam, mi se nadamo svi da će da se sačuva to blago. Jer baš je blago Niša, taj kafanski život i restorani, i kafane, i kafići. Jedan deo naše... Da, i kafići su vrlo značajni. Značajni, jedan deo našeg stanovništva izuzetno voli kafiće. To su dve, ista je delatnost, ali dve neke različite grane. U svakom slučaju jedna s drugom. Onaj popije kafu u kafiću, dođe u restoran da jede. To je nešto što se dopunjuje i treba da živi sve, jer to je sve deo ovog grada. Da, i jako je zanimljivo, ovo sad kažemo tri lokacije, ovo je četiri lokacije u gradu, taj javni život, te, ajde da kažemo, i Kazandžijskom sokači, Mesaricu i kod vas, ono, dakle, na ulici, da, na nekom javnom mestu kad kažu željni, ne željni kafe, željni razgovore i željni da se vidiš sa ljudima. I deo uobičajeno. Dakle, tu smo da bi se videli, popričali, porazgovarali. Ja ne bih volio da, ne verujem da će nestati, ali volio bih da tu priču nekako nadogradimo i da... Pa, u svakom slučaju trebalo bi. Mislim da ni država neće da dozvoli da se ugostiteljstvo uopšte u celoj Srbiji da zamre. Mislim da nema nikak interesa jer je veliki broj zapošljenih radnika u ovoj celoj grani. Ne daj Bože da se nešto desi, veliki broj radnika ostaće bez posla. To je ekstra priča. To je posebna priča. Veliki broj radnika će da ostane bez posla. Mi na neki način na mišiće bukvalno radimo. Ne znam kako, da li shvataju kakav je problem u stvari. Problem je i nas, a problem je ljudi koji rade, koji su stalno u strahu, jao, stalno gledaju vesti, stalno prate, jao, gledali smo, jao, sastanak kriznog odbora, kriznog štaba, pa neće da nas puste ponovo da rade. Poseban je stres i za te ljude u očekivanju da li će da proradimo ili nećemo da proradimo. I ne zna gde će, šta će, kako ja sa mojim prijateljem Ivan Prosek, zati Ivana, stalno razgovaramo, da li da krene sa drugom smenom ili ne, prva smena, pa ne zna iščekivanje, da li će se zatvoriti, treba zaposliti ljude, druga smena, konobari, šta da radi. Pričamo često i komentarišemo te stvari. Zaista su u problemu ljudi. U velikom problemu. Još ajde kažemo, tih par restorana tu na nekadašnjem autoputu ostali su bez, ajde kažemo, nekih stalnih mušterija. I snalaze se ljudi, plivaju, nalaze alternativu. Žilav je to sektor, opasno. Pa godinama vi radite jedan posao, vi se godinama u stvari učite da se snalazite u raznoraznim situacijama. Nas je, ajde ovi mlađi što su počeli kasnije da rade, ali nas je bombardovanje, pa smo se i u tom periodu snalazili da radimo. Mi sve ove faze u stvari prođemo i postanemo i jači, žilavi, i sposobni, kako da kažem, i nekako se snalazimo, ali je situacija baš izuzetno teška. Baš izuzetno. I mnogo nas brine šta će biti sa nama, šta će dalje biti sa našim radnicima, šta će uopšte da se dešava dalje. Verovatno je država, situacija jeste takva kakva jeste što se tiče pandemije, ali i ostale grane rade i verovatno
nije kafana jedino mesto gde dođe do zaražavanja. Ja sam u radila u zdravstvu godinama, to je posebna tema, kafana. Pa i kafana i kafići, pa nije jedino mesto. Mnogo su veće gužve na mnogo većim lokacijama gde su Lidl, da ne napominjem, i ostale lokacije gde imate ne znam koliki broj ljudi koji čeka u redovima. U kafani se može da napravi i distanca i da se koriste sva sredstva zaštite. Mislim da tu treba malo da se drugačije sagleda. Evo, Marta, ja ću malo da kažem. Ajde, u Lidlu se i vodila računa za to, znači za razmak. Nemam razloga da ih branim, nisu klijenti, ali prosto sam se uverio jer je bilo povike pa sam išao. Međutim, u nekim drugim supermarketima, uopšte se ni velikim, naravno, ne govorimo samo uslugama, pijace, mnogo autobuski prevoz, šalteri gde se plaćaju računi, distanca, pa se skupe ljudi da ćaskaju i pričaju. Dakle, ali ja mislim da je prošlo vreme takvih priča i nagađanja, da su kafane i restorane izvori. Znači, nije baš tako i distance postoje. Pa jeste, ali su ostale samo kafane da ne rade sada u ovom periodu. Samo je kafanama onemogućen rad u zatvorenom prostoru. Sve ostalo vam radi. I potpuno ste u pravu. Jedino kafane ne rade u zatvorenom prostoru. Ne znam, ne razumem zašto, ako neka se pojača kontrola, neka se odredi u tom prostoru od 200 kvadrata mogu da sede 30 čoveka. Neka se omogući da sede 30 uz određene epidemiološke mere. A ovako, ako se zatvori, onemogući, taj čovek će negde da popije, da li na keju, pivo, da li će negde. Ista se gužva pravi i na drugim mestima. Potpuno ste u pravu, ja ne znam šta se čeka. Zatim, kako govore sada, to je sad neki drugi moment, o tim zabavama mladih. Mladi uvek će naći načina da se zabave. Nijedna mera ne može da zaustavi u zavrelu krv, hormone, adolescenske godine, tu želju za druženje. Na kraju krajeva, kako smo mislili pre godinu dana da je sve i svi mladima telefon i virtuelna mreža, tako sada shvatamo da nije samo to. Žele ljudi da se druže. I da smo mi preterivali kad smo govorili oči vam postale kockaste od ovih telefona, šta to radite? Nije baš tako. Vole oni te kako se druže. Nijedna mera ne može da ih zaustavi. Sigurno. Prema tome, dajem vam podršku u zahtevu da se otvore u potpunosti restorani. Marta, uvijek mi je zadovoljstvo da pričam sa vama. Drago mi je da vaše udruženje dobije naslednike posle našeg dragog Zorana Mirašovića. Drago mi je da se zalažete, da ste jedni uz drugi, da ste jedinstveni u zahtevima. To je mnogo bitno. I nadam se da... U stvari, svi ugostitelji su u gradu jedinstveni. Tu se formiralo jedno drugo udruženje, verovatno da se malo potpomažu jedni drugima. Sa različitim su zahtevima, ali svemu sa istim ciljem. Da ugostiteljstvo u Nišu opstane i da nastavi da radi. Još već je stiglo vreme da se nekako pozdravlja. Moram da vas pitam, etno kuća kod teniskih terena bila je Jugoslavije u malom. To je bilo jedno multinacionalno društvo pre pandemije, pa si čuo razne jezike. Da, sigurno. Koliko vam nedostaje sve to? To je bila jedna neverovatna atmosfera. Mnogo nam nedostaje, mnogo. Nedostaje svima nama. Nedostaje i gradu, jer su ljudi dolazili da vide Bugara, da vide Makedonce, Slovence. Slovenci su volili da dolaze, a sada je to već... I čuješ obavezni engleski. Ali se nadamo da će ponovo to da krene i da počne da živi. Marta, hvala lepo, vidimo se na kafici. Ostanite tu samo da najavim se. Osvratite samo da najavim sledeću priču. Iglaj, sve za ribolov, iglaj na trošarini. Tu nema obustave, nema epidemioloških mera. Kupimo, primamo, kupimo nešto od opreme, odemo na Moravu, Nišavu, pecamo. Dakle, sledi reportaža, ostanite se nam, imamo još par vesti za vas.